Kukuruz je obran na oko 80% površine. Prinosi su oko 10 tona po hektaru. Zbog padavina prisutna je dosta visoka vlaga u zrnu. Vlage kukuruza su tu nekako, sve zavisi od FAO grupe zrenja, ali od 15% do 17% i to ovi naši skladištari jako dobro i jako vešto sada trljaju ruke na tu količinu i to njima odgovara. Cena je uvek najniža tokom same berbe svake poljoprivredne kulture. Kukuruz se trenutno otkupljuje za oko 14,5 dinara kilogram, tako da sada prodaju samo oni koji moraju, ostali čekaju bolju cenu. Stručnjaci kažu da je godina bila dobra za kukuruz jer je bilo dovoljno i kiše i sunca. Poljoprivrednici smatraju da i više kiše ne bi škodilo. U principu za teritoriju Srema, znači najadekvatnija količina padavina bi trebala da bude tu od 800 do 850 litara. Znači tu smo u nekom nedostatku još, i ako pogledamo sa tog aspekta da nismo imali prošle godine neke zalihe padavina, ove koje su ove godine bile ostvarene na nivou naših površina ili kako da kažem po atarima, dosta su dobro doprinele na neku količinu prinosa. Pre nekoliko dana počeo je i optimalan rok za jesenju setvu. Poslednja kiša je pala u pravi čas jer je zemljište bilo teško obradivo. Ova kiša od 27 mm koliko sam ja sada juče izmerio, jako dobro će uticati na ovu situaciju, prevashodno zbog toga što je strahovito bilo teška obrada posle skidanja letina, kukuruza, suncokreta i soje. Dobro će uticati za obradu. Da li će to biti redukovana obrada ili će neko biti klasičnim putem, znači jako dobro će uticati da bi došli do nekog efektivna, kako da kažem, efekta ekonomskog. Biće manje utroška goriva i tu ćemo možda neki dinar zaraditi. Poljoprivrednici se plaše da će naredna godina biti sušna s obzirom da je i ova i prethodna bila sa dosta padavina, a većim prinosima se kažu mnogo i ne raduju, jer to automatski znači nižu cenu.